Premijer Poljske Mateusz Morawiecki rekao je danas da sankcije Rusiji ne funkcionišu kako se prvobitno mislilo. U početku je reakcija Europske unije na agresiju Rusije u Ukrajini, odnosno usvajanje oštrih sankcija, bio pravi put, nažalost. Danas vidimo da su se akcije koje je preduzela Europska zajednica pokazala nedovoljnim, kazao je Morawiecki, dodavši da vrednost rublja danas varira u odnosu na period pre napada na Ukrajinu, preneo je sajt Polski radio 24.pl. On je istakao da će zabrana saradnje sa ruskim energetskim sektorom biti beskorisna ako deo Evrope nastavi da kupuje sirovine od Rusije. Prema nekim procenama, od početka rata zemlje Evropske unije platile su Moskvi više od 20 milijardi evra za uvoz energenata, a ovaj novac pokreće Putinovu ratnu mašinu, istakao je Morawiecki.